Какой шетер, брат? Самый злой шетер. Стоял. Не могу да скинем кацигу, брат. Мама, мама, лол. Мама, лол сам, брат. Шетер добите сви сад. Ljudi, dobro došli u moj novi klip, niko ne zna zašto vodim klip napolju. Sada je trenutno, završio sam snimanje za Brazzers LOL, spremam se. Znači ljudi, sada je trenutno 6 sati, kao što vidite, ako neko vidi, ako neko ne vidi, ne znam, jel vidi neko, vidi. Ljudi, sada je trenutno 6 sati i 4 minuta, danas vreme za prognozu, spremam se. Ljudi, zašto, znači svi se te pitate zašto sam spavao napolju, znači ljudi, juče sam imao neke obaveze, to jest nisam imao. Znači ljudi, svi se pitate zašto sam spavao napolju, ovo ono, jesam ja glup, jesam retardiran, jesam centriran, lol, šećer dobijenje, sad svi dobite šećer. Ljudi, zašto sam spavao napolju, znači Ćale i Keva su mi izbacili, brat, iz kuće, nemam pojma, brat, ja napravio sobu, samo ovo ono, sredio kuću, oni mi izbacili iz kuće kao do Ćale inspekciju, do ono, koji izbacili iz kuće, imate pravo, ako ništa nije njegovo. Spravo, izbacili iz kuće, zato što sam imao jednu tu radnicu, jučer radila za mene, to je za Brazzers, ko ne zna, radila za mene, brat, ovo ono, nešto se dere kao nešto, stenja nešto na fejk, spravo se ljudi. Znači, morao sam da nosim kacigu kad spavam napolju, da me neko, razumeš, ne zakolje, ovo ono, imao sam i panter, imao sam i sve, spravo se ljudi. Baba je tu unutra, ja mislim sada dim da je prebijem. Dimo, da li je baba tu, brate? Ako je živa, brate, je li živa? Hvala, brate. Koji sam ja kralj, brati, koji mi kurac. Ljudi, znači kiša pada nešto, ja snijem ovo ono. Kao što ljudi, koji sam ja kralj. Ljudi, kao što vidite, evo vidite me, lol. Znači ljudi, dobro došli u moj novi klip. Sa vama je Janku sa Deli klipovima, to jest nije Deli. Kiša pada, razumeš. Brati, do pre 3 minuta kiša nije padala, sad pada, brati. Pa bok počnu da plaću kad ja snijem klipove. Bože, doću ti gore za jedno 5 dana. Ako me neko ne ubije, to jest ljudi, idem sad se skucam sa motorom u neku banderu, idem ja da ugasim kišu gore, brate, ha? Lol. Danas radimo najjači klip na kanalu, danas ljudi, ceo dan jedemo plavo. Znači, zašto plavo? Zato što su ljudi, zato što je to dobre. Zato što ja kažem da jedem plavo, razumeš, spremam se. Ljudi, danas ceo dan jedem plavo, ovaj deo mi je pala od stranih youtubera, vidio sam da stranci baš ovakve klipove snimu, tako da ja ću sad snimati ove klipove, ne može mi niko ništa, spremam se. Tako da ljudi, kiša pada, ja snimam nešto, gubim se. Tako ljudi, danas ceo dan jedem plavo. Znači, derem se bre, mama, lol. Koliko sam ja najjači. Ale sad ću izaći kao što ja ti treba, mama, ovo ono, Kevo Tange, lol sam i ja. Ljudi, ceo dan jedem plavo, znači ceo dan jedem plavu hranu, znači doručak, ručak, večera, ovo je moj novi serijal na kanalu, znači jedem te stvari, te plave stvari, te, znaš, te boje kao nešto, jedeš kao nešto zemlju kao sive boje, spremam se, a zemlja zelene. Ako želite još ovakvih klipova da jedem ceo dan plavo, da sam ceo dan u plavo obučen, ja ću sad da pokušam da budem sve u plavo i da jedem plave stvari, to niko nije radio do sada, ja mislim. Prate! Ja sam našao jednu dobru ideju, brati. Ako želite sada da upalim traktor, jer i on plave boje, tako da se sprdam sa plave stvari, a? Veseri, brati. Kao jedem traktor nešto. O, la, zubode, brati. Ispadaju zubi nešto, ovo ono. Zubi se gube, ovo ono, ispadaju. Brati, da upalim traktor, a? Ja da će sad doći. Palim traktor i evo te. Ljudi, lajkujte ovaj klip ako želite još ovaj klipove. Palim traktor. Ne znam, brati, moram da mu podglavim neke stvari. Neke šipke da... Ovo ću poglaviti ispod gume. Plava boja kao nešto jedeš ovo, brati. Kao ovo je plava stvar, kao ovo plava, ovo. Ko je gubljeni? Nema neko da kažeš da lažem, brej. Mama! Lol. Svarno ću reći kjeva, brati. U tange, lol. Spram se. 6:09. Ljudi, palimo traktor. Ovo je najljuči klip na Balkanu. Lajkujte ljudi ovaj klip. Leo, brati, nešto gubiš se na traktor. Alaha, šećera, brati. Ko će Ćale doći, brate, sad? Ala šećera, brate. Dobio sam šećer sad. Ovo se ovdje ubaci. Ala, brate. Odmah, brate, ja ne znam, Ćale će doći. Ćale je sa policijom spao unutra. Da me tuku svaki dan. Neće voda gorje, bre. Alo, bre. Pali, bre, majmune. Konje, pali. Pali, bre. Alo. Gledam se sekirom ovo ono. Moram da ga podgledam, ljudi. Sa ovu frezu. Svi šećer dobili sad. Ne znam ljudi, lajkujte klip ako želite još ovakve klipove. Subscribeujte se, Ćale će sad doći. Spava nešto sa Kevom, gubi se. Lol. Evo ga, brate.
Neće da upali jebot. Evo je policija. Prelajem se. Zdravate. Gore ruke. Gore ruke. Predaj mi se bre. Pištolj vadim neki. Moram ga upaliti, brate. Ovo mora se upaliti. Evo ga, ćale sa kevom. Lolo. Ljudi, spravam se. Znači, vidjeli ste. Čekamo ćajte za satić sa inspektorima i sa policijom. Ala, brate, šećer sam dobio. Sprdam se, ljudi. Na inspektorima. Predajem se. Policija me hapsi. Halo! Kopanjim ovo na glavu nešto, pogubi se. Halo. Znači, ljudi, stani bre, policija me zove bre. Evo ga, inspektor se javlja. Neka mi piše poruku, devojka, kao dođi nešto ovo ono, da mi saješ mi kao da ga ovo ono. Sprdam se, ljudi. Znači, ljudi, danas radimo klip kako, znači, provodim, prateš šta mi je, koncentracija nula. Ljudi, danas radim klip, provodim dan, jed... Znači, ljudi, ko želi da naruči najjače majice Balkana, i sam znaš, najjače majice, ovako stiže ovo pakovanje, i ovdje važi bravo piše, Janko majice na Instagram profilu, tako da, ljudi, Da vidimo šta imam sad plavo, brate. A nemam ništa plavo, ko je mi kurac? Ko nešto plavo i da ovo ono gu... Sad, da se ceo Balkan smeje sad, gle ovo. Ma šećera, jebem ti život. Svi dobili šećer. Neću ovo da zakopčavam. Gle ovo, brate. Ko je mi kurac jebote? Ko je Janko nešto za matursko ovakav bio? A... Ala će se svi smijati, brate, ko je mi kurac? Ljudi, sad treba da nađemo dole šta da nosim. Nemam plave stvari, brate. Plave stvari, plus trebam plavo da jedem nešto. Ajmo da vidimo šta ćemo to, brate, plavo dole. Kao nešto gaći idemo ovo, da se pogubim. Ajmo dole da vidimo šta ću nositi. Imao sam plavu majicu, brate. Mogu majicu dosko. Da se je ceo Balkan smeje. Najgluplji lik Janko, brate. Radimo napolju, brate. Aj, svi će se smijeti ovom ovoj kurcu. Ovoj plavoj boji, ko košulja. Još veći šećer, a la šećeru, 7000 obrtaja. Gleka, kakav je ovo šorc, brate? Ovo je šorc za one, brate, znaš za koje je šorc? Za one likove što, ne znam ja zašto. Ne znam ja šta sam prolupao. Brate, to je to. Gle, najveći slepac na balkanskoj sceni, gle sad. Outfit. Ala šećera, brate. Ala šećera. Evo ga, brate, na plavo jakna, koje jebe. Nešto imam unutra, brate. Ala, brate. Samo stari će skontati šta je to. Maskulan neki, od 30 dinara, najgluplji nešto što postoji. Jakna iz drugog razreda, brate. Gle ovo. Ala, šećera, brate, ne znam še. Brate, nađem ove kurac, plave patike neke. Svi se smeju, brate, koji mi je? Svi spavaju ovo, ono. Mama, lol. Jebote, keva je nema. Ala, brate, keva se ovdje osušila. Spredam se, ljudi. Spredam se, znači ljudi najviše vlogove, ako ko najbolje vloguje kao nešto. Nemam plave čarape. Ala, brate. Šećer dobijam, gledaj čarape. Koji šećer, nešto, kišobrani. Kao nešto preko obuči, o, ono se svi smeju. Ajmo, smijete se svi u komentare. Ceo Balkan mi se smije, brate, koji mi kurac, šta si gubim? Zaključavam sobu nešto, gubim se, šta si gubio, ne znam. Evo me, ljudi. Napolju minus 5, brate, pada kiša. Ja u šorcu. Ne znam, ljudi. Minus, koji minus, brate, leto? Napolju jedno 5 stepena, kiša pada, brate. Kiša pada, ja ovako. Ko najveći seljak, glupi. Ko najveća seljačina. Ljudi, ovo radim čisto zbog vas. Ovako, da idem, ne, da mi neko plaći jedno 50.000 euro, ovo ne bi radio. Aha, za 500 euro bi se ubio. Spram se. Znači, ljudi, obavezno lajkujte ovaj klip ako želite još ovakve klipove. Idem ja sad, brate, do prodavnicu. Da vidimo šta ćemo jesti za ujutro čak. Nikom ne konta šta je to. Šta ćemo jesti, ljudi, za ujutro. Za ujutro. Ne kontam, brate, translate, please. Šta ćemo jesti za dobro jutro. Ne znam šta mi je, brate, bagujem nešto. Šta ćemo jesti za ručak. Nije to ručak, to je doručak. Da, doručak, čurek, rečerak i zukurak. Lol, spredam se. Kao nešto, ljudi, gubim se, kao doručak, ručak, večera, ako ne znam da nam broji kao padeš. Lola, to nisu ni padeži, nego jela dana. Gle ovo, outfit, ali zamisli da se ja skinem u prodavnicu ovako. Gle ovo, gle sad, da se svi smeju, gle sad. Gle sad, 3, 4 sad. Ala, šećera, brate. Meni je sad skočio šećer, ne samo gledaj, sinu. Meni je samo skočio šećer sad u 3000 obrtaja. Brate, ladno napolju, minus 10, ovo ono, ja u šorcu, gle ovo.
Jel ima kapa? Gle kapa, brate. Šta se dešava, bre, ljudi? Gle ovo. Ma beži, bre, ovo ću basiti, ovo mi ne treba sad ozbiljno. Ajde na ovo drvo. Koji će mi kurac kapa, brate? Beži, ona nešto ne radi, ovo ono kao nešto naduvala se. Idemo, ljudi, da kupimo ja te neke stvari. Znači šta ću jesti za doručak. Pa posle ću, ljudi, da idem da kupim do ideje tamo, do rode neki kurac. Da kupim do rode, znači, ljudi, šta ću jesti ceo dan, sad ću jesti ono za doručak nešto, da se pogubim. A la šećera sad kad ulazim u radnju, brate, ne verujem. Ovo ne želim ni da snimam. A la šećera, brate. Lol. Šećer. Zdravo, da. Nije zdravo, lol. A la, brate. Da može ovo se ofarbati? Vidite da vidimo šta ima plavo nešto. Brate, da ofarbam ovu vodu sa nešto. Ima li plava boja arome ove? Nema. Nema? Šećer još veći. Što da uzim? Nema, brate. Još neće da se javi kraj. Moram nešto drugo plavo. Ja sam mislio, ljudi, da ofarbam ovu boju plavo, ali neće. Nema ni arome. A la, brate. Ovo ću jesti. Ove je za prozore. Kako mi nije sramota, ne znam. Kako ovo ponašanje u radnji, nikako. Ovo su plave negro bombone, tako da to ćemo. Ali moramo nešto plavo da nađemo, brate. Ko u džep stavljaju ovde, ko u džep nešto, lol. Ima, brate, šta ima još plavo. Ali da je baš plavo. Ja kralj pola sata u prodavnici provodim. Iz radnje, znači kupio sam tu neke plave stvari za doručak, znači ništa nisam jeo. Uzet ću ovu plavu boju, ako imam neki ekstrat, da ofarbam ovu plavu boju, da bude ono plavo. Tako da ljudi, brate, pazi ovo, brate. Ja ne mogu da verujem da nema ni jedna plava stvar u prodavnici. Ne znam šta je ovo, brate. Nema ni jedna plava stvar u prodavnici. Ne znam šta ću jesti ceo dan. Tako da ima, tu sam našao neke kurce sam našao. Gaće mi. Najjači si. Za mamu snimam, za mamu. Za mamu, u Austriju mama, znaš? Aha. Pa kao snimam da joj pošaljem kao šta radim ceo dan. Kontaš? Ali gledaj, kako pošalješ, kiša pada. Kiša pada. A ti u kratke gaće. Šta možda mi se desi? Najjači si. Najjači je kralj. Brati, koji mi je kurec? Svi se smiju, ne znam. Gle ovo. Kao nešto, kao fora, Kao večeras idem na onaj skup nešto. Kao sa devojkama, treba mi ovo plavo. Kao samo plavo koristim. Koliko se gubim. Ljudi, znači, prošlo, ja mislim, oko sat, dva, ništa nisam jeo, ništa nisam radio jer me baterija bila prazna, a ja ću dobiti šećer u ovoj košulji, brate, ne znam, šećer će prebaciti preko 10.000 obrtaja, tako moram da promenim majicu, a oblačimo majicu i sam, znaš, spremam se, ljudi, ne oblačimo tu majicu, ovo je, mislim, prva koja je bila beta verzija. Znači, ljudi, inače, najjače majice, Jankove majice, znači, Janko majice možete naručiti, znači, ljudi, moje majice možete naručiti Janko majice, uskoro, ako želite, provodim ceo dan u belo, ili tako neke druge boje u zeleno, obavezno like, to je klip, subscribe-ujte se na kanal, ukoliko niste, ako je klip, hvala skupi 35.000 lajkova, nastavljamo se ovim serijalom, a ja ću, ljudi, dobiti šveter ako nastavim ovo košto, znači, ljudi, ne mogu da pričam, nisam spavio, mislim, ima jedno 25 sata, 6, kako se zovu stvari. U košulji je ono bilo smorno, brate, od ovdje mi do ovdje, svi hej. Neki biceps, znaš, ko bako ima neki najveći biceps. Mislim, nije najveći biceps na Balkanu, ne znam, moram da ga merim usko. A kura, znam da imam najveći. Ljudi, znači šta sam sve kupio za doručak, to jest da, za ujutru, Znači, ljudi, za doručak uzmite kao doru i stavite kao čak. I to je spajanje kao čak, doru, ne znam, gubim se. Spava mi se, ništa ne vidim. Ljudi, znači, ili sam ja glup ili ja ne vidim boje, kao ja kupio nešto da jedem samo plavo, kupio vodu. Uskoro učim boje, znači, ne znam, brate, oči begi ovdje stoje, već ne znam koliko imam boje, na 17, oči begi da ispadnu. Ljudi, znači, za doručak jedemo, ja sam mislio da ovo, brate, ja sam mislio da ovo plava boja, ono crvena, ja ne znam, brate, boje trebam da učim uskoro. Da vidimo da li je to. Crvena boja, brate. Da, kao mirišem nešto ovo, kako da pomirišem vodu, jesam ja glup, kao ne može, a može. Kao nešto miriše, ljudi, ovo je crvena boja, ovo sam si sjebo, ja uskoro moram da počnem da učim boje. Ljudi, ovo je fail, znači, kupio sam, brate, ovo, voćni jogurt. Ja mislim da ovo, brate, plave boje, ne sad šećer. Voćni jogurt, nemam pojma koja boja, neka sraćka nešto, glava. Koji mi kurac, brate, šta je ovo? Ala, šećera, brate, prosipanje, free.
Ljudi, brate, to sam sjebo i to je bela boja. Ja, brate, nema šta da jedem za odoruč. Ajmo da vidimo ljudi da li ja znam ove boje. Ima, ja mislim da ovo plava boja, brate. Ajmo, molim te, Bože, nema. Ja ću, brate, umreti glavno. A, na šećera, bela boja, brate. Ovo ko sperma. Lovo. Brate, ja nema šta da jedem ceo dan. Ljudi, jene, sprda neko da ću ja ovo za doručak jesti. Kaj, Bože, da je plava. Plava, brate. Plava, napokon. Moram ljudi sve ovo da stavim, jer ništa nisam jeo, brate. Ja ništa nisam jeo, jevo. Moram ljudi ovo da pojedem, jer ništa nisam jeo cao dan. Brate, cao dan glavam, brate. Moram nešto posle da kupim. Evo, brate, imam ovu liniju, gle. Ova linija, ova je puna linija, i ti je kao skineš, i ovo je kao plavo. Koliki je mi IQ, brate? Minus 3000, jel ovo? Mogu i ovo da jedem, brate. Gle sad, kao nešto što mu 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 mu, lol. Čuvanje ove bre, čuvanje bombona. Odbilo se, brate, odbilo se ovo bre, odbilo se da on koji izlomio sam prozor. Ljudi, brate, ja ne znam, brate, ja ću jesti bre samo ovo. Daj Bože da ima mnogo, brate. Evo ga. Evo ga, ljudi. Znači, sve ove diode sam skinuo. Mama! Lol. Evo ga, ljudi. Sve ove diore sam skinuo, sad ću ovo sve staviti u usta. Ovo će biti, brate, doručak. Ne znam šta ću, brate, posle jesti za... ne znam šta ću jesti za ručak plavo, brate. Nešto u restoranu idem da kupim, ne znam šta ću. Koliko sam popenio, glavo, koliko sam jana. A, da, ti se ovo. Najdublje za doručak. A, da, šećera. Što je najveće fora, brate, gumice su mi plavoje, glavo. Lol. Koga to zanima? Nikog ne zanima, jedan što pokazuješ, Janko. Poručak, bonbon i ove žvake. Ljudi, plavo nema ništa. Ja ne znam što ću jesti za doručak, a što ću tek za večeru tamo, tek tamo kao večera, kao nešto. To malo da idem u rodu da vidim šta ću kupiti. Pojeću još jednu bonbonu. I to je to. Sad idem kevo da farbam u plavo boju kao da ispečem ovo ono. Lol, sprazi. Ako ljudi želite još ovakvih klipova, lajkujte ovaj klip jer sada plava boja je malo teža pa ću belo nešto. Tako da ako želite me podržite, obavezno lajkujte ovaj klip, subscribe se na kanal. Tako da idem ljudi ja sad malo da iskuliram, da igram pub, govo ono, malo sampa. Dok sam palio traktor izašao mi žulj, brate, gleda ovo. Je me sprde neko, bre. Ne bre, ono kad sam udarao kevu sa sekirom u glavu, lol. Neki čepo nešto, kao snimaš. Kao kao kablosko nešto. Pa nisi imaš me što pričaš. Kao nešto imaš ga. Lalo. Pa kablosko mi za televizor. Ja sam najjači. Kao nešto danu plavo provodim ovo ono. Ono sivo. Mama, mama, lalo. Tako da ljudi idemo sada u malo veću prodavnicu. Išao sam taksijem dovde. Lalo, dovde niko ne konta. Da vidim. Plava stvar, brate. Ništa nema plavo. Ja ne znam kako ću provesti dan. Lol, šećer dobijanje, svi me gledali. Pušte ga, lol. Ko je mi kurec? To je to. Našao sam bar nešto da pijem. Ceo dan ovo ću piti. Da imamo sad šta može sjede plavo. Gledaj me svi, ne znam šta mi je. Da te pitam nešto, ti si Janko. Jeste, jeste. Da mogu da te slikam za mog sina. Može, može. Šećer, može. I to je to. Nema više ništa, da pogledam još nešto slatko ko ima. Ali brate, ako ovo je brate plava boja, ili ja ne znam boje, to će biti ekstra. Možda ima neki sladoled nešto. Možda ima neki sladoled plave boje. Možda ću jesti sladoled. Hvala šećera. Bila sam brza. O, 20 minuta čekao nešto. Što radim, vidiš da... Pa pravi u pazaršu. O, neće. Možeš li kesu da se? Može. Kao, neću kesu ovo. Lalo.
Rešiste li u kasu? Ili to je to, kupio sam sad za doručak ovo da jedem ove dve plave vode. Ima tu još nešto, kurca nekog. Tako da idem ovo da jedem. Tako li sad ću doručkovati, kupio sam, ja mislim, dve vode. Imam neke, one bombone, gumene i to je to. Nema ni jedna plava boja, ljudi. Znači, ne može plavu boju ništa da jedete. Tako da vam ostavite like na ovom klipu ako želite još neke boje ovo od ono da snijam. Idem sad do grada, završim neki posao. Pa, kao nešto fejkujem ovo ono. Znači, ljudi, evo mi iz prodavnice sam došao sada. Kakva siljačina, brate. Ovo je kao bila plava boja, ne znam, učite boje uskoro. Ako ne znate koja je to boja. Ne sređe na sobom, ljudi, mrze me da sređujem. Znači, spavao sam napolju 3 sata, keva nešto. Brate, operisala mi ovo ono, koji izvadila mi oči kad sam spavao ovo ono. Stvarno se, ljudi, znači cringe, koko cringe ovaj, brate, Adidas Dux. Kao nešto Dux, kao čisto, kao nešto, kao treći sprat ovo, to ne znam gdje. A ljudi, šta ću to jesti za doručak, to jeste, ništa ne jedem, brate, jako nešto bombon ovo, ono, kao, hvala šekera, brate, svi šekeru komentare. A ljudi, kupio sam za doručak dve ove vode. Kupio sam ovaj sok od borovnice i kupio sam ovaj grikos. A spasite sad, ako ovaj grikos nije plave boje, ja ne znam brat, ja ću popiti ovaj mer 100%. Gle sad, ako nije. Dobro je brati, dobro je, plave boje. Kao plave boje nešto ono roza boja ovo ono. Aj učite boje ne. Brati, ništa nema plave boje, ja ne znam stvarno ništa nema plave boje, ne znam koji je kurac. Ljudi, obavezno mi se pratite na Instagramu Stefan Janković CH, jer tamo izbacujem svašta. I sada ljudi jebiga, mora da se pine, malo se proba. Hvala šećer, ovo gore brate od nekog viske, kao neki Jack Daniels, kao vodka čisti je ovo, gubljenje. Ljudi jebiga, znači jedemo sada za doručak ove delfine, ovo nešto kao delfine, kao čola, nešto kao delfini, pogubio si on, ne znam koji moj. Evo ga ljudi brate, ima tu 4 da pojedem, gle ovo. Kao nešto ovo zelena boja kao nije plava ovo ono kao. Brati, ovo nije plave boje, gle. Ovo ću poslije staviti u vodu da ne uginu. To jest ovdje, brati. Oni će uginuti jelote. Hajde, brati, ulazite. Hajde, plivajte. Ljudi, treba voda ovim delfinima, alo. Treba voda jelote. Hajde, plivajte, bre, majmuni. Hajde, bre. Udavite se, brati, na kopnu, alo. Kojim kurac? Hajde, bre, plivaj. Alo bre, ovo je neke luđe, hajde bre! To je to brate. Znači ljudi sada su na bezbedno. Ovi će neke sad će se udaviti, neke sad će. Ne znam šta mi je brate. Ljudi pijemo ove vode. Ljudi daj Bože da ovaj sad sok plave boje. Doručak ništa nisam jeo brate. Ljubičaste boje. Pa ne sprda neko. Kao Janko ne verujem da ti ljubičaste boje. Ljudi, sok je ljubičaste boje. Evo gle. Ne kontam brate, šta ovo radim, Janko si glup. Kao nešto daje snagu ovo ono, kao 150 dana flašica kao. Ne znam koji ime kurac. Tako da ljudi jebik. No reklama, ja već dao reklamu. To je da se vidi kako pijem ja ovdje. Ko jebe ovo brate? Evo ti ništa nisam jeo cijel dan. Ništa nisam jeo cijel dan, ja ću se napiti od ovoga i spavat ću odmah ovdje da se ukrenem u krevetu, da se uspavam. Ljudi, da popijemo i to je to brate. Ja sam mislio da sam završio doručak, ali me boli stomak. Sad ovdje neki, znači nisu rakovi, nego ovdje su sad neki bikovi stvoreni. Neki bikovi sad ovdje udaraju nešto od znutra koje jačaju me. Kao nešto energiju ti daje. Meni brate dalo samo... A da, nije mi dobro, evo ti ja gore nego ovako kao nešto, kao tresem sa ovo ono kao. Idemo ljudi, idemo da popijem i ovo. Najbrži rekord na svetu. Ala, brate. Popio sam 3 sekunde, jevo te. Ne seri, brate. Pukla mi ovdje neka cevka, bre, šta je ovo? Ala, ljudi, srce otišlo. Ne seri, brate, krvarim. Neka cevka ovdje pukla, koji kurac, bre? Ala, brate. Neka cevka mi pukla ovdje, brate. Lol, Andrija, jo, spram se. Ljudi, znači, završili smo doručak.
Ne, to je ručak bre, koji mi kurac do ručak, ja sve nanesem na ručku se vađu, lol. Ljudi, idemo sada na večeru, da vidimo šta ćemo večerati, a ne znam ljudi, ovo je malo od ovo je jedan od težih serijala na Balkanu, kako provesti dan, još pogotovo sa mnom, znači možete samo da dobijete neku bolest ili da umrete od gladi, ali nema veze. Lajkujte ljudi, obavezno ovaj klip ako želite nastavak ovakvih ludih klipova. Sada ljudi, sada brati ja ću ovako stati ko peler i kao nešto pričam, spram se. Ljudi, sada ko vidi ne vidi, ko vidi vidi, lol, ko ne vidi vidi, a ko vidi Ibrahimović, niko ne konta. Stati 6.30, jebi ga malo večerać. Kao evo ti nešto, kao evo ti ga. Neki hejteri tu trojica stoje da me prebiju ovo onako, ispred kuće me čekaju. Ljudi, znači sada je 6.30, blizu 7, znači večera treba malo kasnije, ali ljudi jebi ga, neću imati vremena da izedite u moj vlog i da ga izbacim večeras. Tako da idem sada do grada da vidim šta ću jesti, mislim da ću plavu palačinku neku jesti. Tu je motor, znači idem sa motorom do grada, jer ono pešaka se cijam brati ko malo presmor. Stavio sam u ksenone, kao što vidite da lepo to izgleda, kraj, ne vidi se ništa. Stavio sam... U Rumuniji ispod Bugarske, lol. Šta pričam, a Rumunija je glavni grad u Bugarskoj. Znam gdje su. Tako da ljudi, sada je negdje 6 sati, kao nešto 6 sati, ono 3, kao nešto, kao najgori. Kao nešto 6 sati, ono 3, kralj. Kralj sam i ja. Ljudi danas, to jest za večeru, jedemo palačinku kao nešto večera. Kao majmun moj. Znači majmun ljudi, kući je spava, ako se neko pita, ne mogu onako... Ljudi, znači gdje je majmun? Ljudi, majmun je u šumi, u mojoj džungli privatnoj, lol. Imam tamo neke životinje veće. Ala, brate, vetar, da ne znam da li se čujem. Tako da ljudi, sada idemo za večeru da jedemo to kao večernje jelo, kao nešto, plavu palačinku, nešto neglupije. Ništa ljudi nisam jeo ceo dan, jer plave stvari ne postoje, znači. Ono, nema ni jedna plava stvar, kao begi nešto, kao za mama, lol. Ima li plava palačinka? Plava palačinka. Lol, kulirajte naj. Mora da ima. Ima. Kuliranje najjače. Može jedna plava, hoći ti? Plavu. Aha, koju? Krem, plazma, banana. Lol, koji krem, koja plazma, koja banana? Nutella. Nutella, plazma, banana. Nutella, da. Nutella kao nešto. Či prođemo za 5 sata. Lol, spram se. Za ne ovde? Lol. Kao nešto ovde, kao za ne ovde. Nešto kao, a? Kao neki čepoj nešto. Lol. Mango nešto gubi se. U povoju. Kao na internetu pacao u svoju priču. Da, da. Verovatno internet pacao. Internet propali se. Da, da. Zove me žena. Internet prođe, da. Žena me zove, žena. Dok je punoletan, kad postaveš punoletan, onda mi se jako sam prerogluma. Najče se. Žena me zove da joj kupim neke stvari nešto, gubi se i ona. Za nju i za bebu, a? Imam tri bebe. Blizanci ovo. Za majmuna. Za plaću uoči. Plaću? Kao gdje je ćale ovo, ono. Ma ostao sam ti. Najče se. Kao šatra ovo. Nešto kao neki čepu. Ja i kaži nešto kao neki čepu i nešto. Lol. Aj, moli da se kaže. Čekaj, molim. Šmeker. Sad ozbiljno da pevam nešto. Baš mi je prigadao. Baš mi je prigadao, da ću da pevam. Ala, šećer, deliš, brat. Sad ću da pevam, ali ti baci neki dinar na ovo, razumeš? Da ne pevam free.
Fake smek najješ. Sve još lače me. Sorry, for šeker. 20.000 pana dobro šeker. Ja sam youtuber. Niko ne zna šta je to uvranje. Znači, ovo je lol šeker. Lol. Nisam jeo ceo dan, ljudi, sada je 6 sati, da im koliko sati sva se smijeli ljudi. 1 i 20, lol. Ljudi, sada je 6 sati, ovo će biti večera, ne znam ljudi, najgore je plava hrana. Izvinjavam se ako neko nije skonto klip, jebi ga, plava hrana, nema ništa se jede, brate. Tako da ljudi, ovo je jedno što sam našao da se može jesti plavo. Ako želite još klipova, da jedem neke druge boje, lajku to ovaj klip. Ali jebi ga, unutra je crno, brate. Ali jebi ga, ništa nisam jeo ceo dan, brate, uprosite kao nešto. Kao ne znam kako se seče, kao Janko debil ovo ono. Budi seljačina, baci ovo tamo, bre, s ruke jedi, kradimo. Jebi ga, kao ono, sad skitite svi ovo ono, kao gospodin iz BG-a, gasi li neke, lol. Dobro. Ne gubi se, bre, udalji kameru. Gubljo. Gubljo, what the fuck. Daj. Lol. Šeđi sam dobio da ovo. Ko ne može reći pa tinkim da ovo. Da. Ja rekao da me časti neku život ovo. Niko neće nam da se prasi. Niko pratio te nema uošte da se brukaš. Bukvalno. Pa treba da me častiš kao ranje da se reklamiram ovo ono. Ti brzo to se razreti naravno. Dao, bravo. Evo, vraću mi dao. Nema neko da se to, to je laj. Ljudi, to je bilo to u ovom klipu, znači završili smo ceo dan sa plavom bojem, jeste da nije ovo bilo plava boja, ali jebi ga, nemam tu jaknu, ona jakna, brate, malo ovdje pukla, tako da nisam teo, ali bilo bi sprnje ovo ono, nego neki bi rekli seljači na ovo ono, kao nešto seljak. Tako je to je bilo to u ovom klipu, ako se ovaj klip svidio, obavezno ga lajkujte, ako želite neke druge boje, subscribeujte se na kanal, znači motor sam malo nabuđio, skinuo sam ono za tablicu, zalepio sam ovaj ovdje gore tablicu, sad znači Xenon in Kobe i ovdje, to za moje dete kolica ovo. Dete tu spava, lol, spava. I ljudi, to je to, gled, Xenon, ovo je dugačko, da imam kako to izgleda, pa ola, šta rej, brate, ja. Evo ga dugačko i to je to, ovo je pozicija. Vidite kako to sve izgleda, trebam da stavim još auspuh i to je to ljudi, bit će je full na budžer motor. Tu je baba propala, ne znam što ne ripa, ne znam ko je. Mare, ti propanjate sam be. A, najveće. Ne, da sam nara, dođu da te istresu. Ja spao, brate, ovdje ovo ono. Da te istresu, niko ne razume sad, 100%. Sad da okrenu, ovako je god. Ljudi, ja sam ovdje spao preko noći, nemam puno što sam spao. Ovako nešto spao, brate. A, gledam, dođu. Pa nešto, uskoro babu ti ovdje spiješ, lol, aj. Tako ljudi, to je bilo to, vidimo u sljedećem klipu od tada, imate pozdrav, lajkujte klip, subscribeujte se na kanal, pratite Instagram, Stefan Janković, CH, i to je to. Idemo sada u studio kao nešto blizu.